Ja sam svoj život nastavila ovdje u Srbiji sa svojim detetom. Došli smo sa torbom u rukama i sa detetom od 2,5 godine, bez posla. Došli ste u Beograd? U Beograd. Živjeli smo godinu dana kod mog strica, ja i moje dete. Poslije došla je sa nama i moja sestra. Ona je bila u 9. mjesecu trudnoće. Tako da smo živjeli jedno vreme, godinu dana kod strica. Sestra se moja tu porodila, tu je bila sa bebom 11 mjeseci. Posle je morala da se vrati dole na Kosovo zbog posla. Ja posla nemam, živim od porodične penzije koje sam ostvarila, koje je moj muž zaradio, radeći u svojoj firmi. Živimo skrobno, ja i moj sin. On je sad veliki momak, završio je srednju školu, krenuo na fakultet. Imamo otvoren odnos, ja i on. Pričamo o svemu. On često me pita i o svom ocu, jer on ima neko sećanje, ali slabo se seća, samo zna oca onako sa slike, jer šta je on imao 2-2,5 godine, onako iz priča. Dobro, seća se možda nekad nekog kao detalja kroz njegovu memoriju prođe, to se seti pa me nekad pita kako je mama tamo bilo sve. Svakog leta idemo dole, provodimo tamo vreme. Budemo sa mojim ocem, on nikad nije napuštao svoju kuću. Deda i on dok je bio živ, tad se spasao 2004. jer bilo je za dlaku, samo što su oni izišli, nije bilo ni 50 metara kolima, oni već masa ulaze u dvorište i prave haos, onda bi i deda bi stradao, nego sreća što je moj otac tu radio u školi, a škola je odmah pored naše kuće i kad je video da se ta dešavanja približavaju ovamo prema nama, našoj kući, on je upalio auto i izvuko dedu onako bosog čoveka u auto i otišli su kilometar od naše kuće, to je mesto Berivojce gdje je moja sestra udata. Tamo su bili, međutim, ta povorka demonstranata pravila je haos po čitavoj Kamenici, pa je stigla i u Berivojcu, tako da je i mojoj sestri kuća i njenim deverima i svekru i lokali koji su imali, to je bilo uništeno, katastrofa. A oni su bili u kući iza. Tada je 2014. sestra moja ponovo bila trudna, ovo već drugi put u trudnoći, njoj se dešavaju tako teške stvari sa drugom bebom. To se lomilo, to je katastrofa bila. Oni su bili u jednom delu kuće iza i dok nije došao kvor, tako da su, hvala dragom Bogu, da su spasili se za svoj život, ali to je na nju ostavilo posljedice, da je posle bebu morala da ima probleme prevremeno da rodi i tako, ali hvala Bogu to se dobro završilo. Dedu su nekoliko puta tako na ulici i šamarali neki mangupi, ali mogli su i da ga ubiju, ali hvala Bogu da je bio, da je živ ostao, pa šta je bilo, bilo je. Deda je umro, otac dole živi. Ja odem svakog leta, budem tamo. Nekad kontaktiram sa nekim svojim drugaricama, Albankama, zavisi to od vaspitanja, od pogleda na svet, od svega. Neke mi se i ne javljaju. Neke što su aplaudirale, sad drugačije možda gledaju, jer nikad se ne zna šta vreme nosi. I one su imale neke tragedije, ali dobro, to suprug od te komšinice, on je stradao na poslu, to je već nešto drugo. I onda sad vidi kako šta znači kad neko izgubiš. Tako da s njima ne kontaktiram.
ne javljaju se ni meni one, ni ja njima, a sa nekim se baš ono ispričam normalno, kao što smo i uvek bile u dobrim odnosima, kao da ništa nije ni bilo, jer ja nisam sa njima imala ništa loše, niti one sa mnom. 2014. mučilo me je to gde su i šta su i koje, gde je to mesto gde su ubijani moji. Ja sam otišla na to mesto. Pogledala sam, sad je to neki privatan posjed, neka hala je tu urađena, jest tu je i šumarak, ali da li je to mlin ili šta je, ja sam tu samo prošla, videla sam to. Normalno, hala, kuće sa strane. To je to. Šta da se radi? Ne može se ništa promeniti. Samo valjda treba se izvući pouka iz ovog, da rat nikom dobro nije učinio i da se ljudi već jednom opamete. To sam i tada govorila kad sam išla da prijavljujem slučaj kad mi je muž nestao, da ljudi trebamo biti ljudi. Jer neka luda i usijana glava kad nešto uradi, ne mogu hiljade pametnih to da isprave nikad za nijedno vreme, za nijedan život. Najteže je kad se ljudski životi izgube, to ne može da se. A sve ovo drugo, imovina, sve će se to možda nadoknaditi. Neko će nadoknaditi, neko će nastaviti u bedi da živi, zavisi ko se kako snađe. Ali opet to su, ja bar mislim, neke bezvredne stvari. Zaradit će se opet, ali ljudski život, to je nešto najlepše od Boga dato i treba svačiji život da se poštuje, ma kakav bio. Tako da se moja životna priča 31. kreće u lošem toku. E sad, ja pokušavam od 31. jula 99. ta dešavanja su me obeležile za ceo život, mene i moje dete. Sad ja pokušavam da nađem neki normalan život, da izgradim sa mojim detem, o tom živimo jako skromno, penzije, dete se školuje i... Šta vas raduje, Sunčice? Pa iskreno, raduje me uspeh mog deteta. Prvenstveno što je on zdrav i živ i što je uspeo posle da ostane mentalno zdrav i sposoban i da izgradi sebe i svoju ličnost onako kako treba. Jer posle svega što je on prošao u tom periodu, on je, hvala Bogu, sazreo. Ja se ponosim njime, kao svaka majka sa svojim sinom, ali njegov uspeh, odličan je đak. Dete je za primjer, sad je diplomirao, upisao fakultet, osvajao neke nagrade na takmičenje, ima iz računarstva i tako da mene najviše raduje uspjeh mog deteta. On je moj ceo život, za mene drugo ništa ne postoji, samo moje dete, njegov uspjeh, njegov život, jer on tek treba da živi dobro, svi mi treba da živimo, ali njegov je život na prvom mestu. Mi smo sad, ja sam bar imala i sreću, imala sam to srećno detinjstvo, s roditeljima sam odrasla lepo, u izobilju, u svemu, prelepi deo života. A on je imao tu sreću, nesreću, da je malo vremena sa svojim ocem proveo. Šta je on proveo? 2,5 godine, da li se seća i ne seća. Da je posle toga živeo u teškim uslovima. Otac mu, vidim ja, nedostaje. On se nikad ne otvara, ali ja vidim da njemu otac nedostaje, sve pozadine njegove. Na kompjuteri su čovek sa detetom, pusta zmaja, vozi biciklu, vozi rolere, otac i dete voze, idu u Suton ili prolaze pored Duge, znači to njemu otac jako puno nedostaje.
Njegova pozadina na kompjuteru je samo su te slike i ni jedne više. Znači da je to u dubini njegove duše postoji ta praznina koja ga obeležila za ceo život. Ta očeva ljubav njemu mnogo nedostaje, mada ja se trudim koliko mogu majčinski, bar majčinsku ljubav, ja očevu ljubav ne mogu da mu pružim, to je nešto drugo. Ja znam što znači i majčinski i očeva ljubav. Ja kažem vam, ja sam imala tu sreću da sam odrasla sa roditeljima i u normalnoj porodici, a naša porodica je rasturena, živimo ja i on sam, dogovaramo se šta ćemo, kako ćemo, pravimo planove. Nadam se da će biti uspješan čovjek, prvenstveno nek bude živ i zdrav, da ima svoju normalnu porodicu, da su svi živi i zdravi, a nek se trudi, jer svaki trud se isplati. Ako se čovjek trudi, moraće nešto da postigne u životu. Na pošteno radi, nikad ga ne vaspitavam da nikog ne mrzi, nikog ne... Da svima bude normalno, da ima drugarski odnos sa svima, tako i on komunikativan je sa svima, nikakav problem nije imao, mislim, ni u školi, ni ovako normalno, solidno dete, odraslo samo sa majkom. Jedino kažem vam taj problem što u njegovoj duši vidi se da mu otac nedostaje, to je to. Ovo drugo šta ja mogu da mu omogućim koliko mogu. Da je njegov otac živ, sve bi to nešto bilo drugačije, imao bi ko i da radi, da zaradi, mnogo bolje uslove da ima za život i sve. A ovako, šta ću ja, jedna lasta ne čini proleće, ali ja se trudim, bar majčinskom ljubavlju, da prevaziđe on te svoje teške trenutke i koje je doživeo sa 2,5 godine. To u tom periodu, kako će, razmišljala sam kako će on to kasnije da shvati, da će to moći da prevaziđe u dane puberteta. Sad to šta se u njegovoj duši dešava, ja to ne znam. Ja samo ovako ga posmatram, vidim da njemu to otac nedostaje, ali ne možemo mi ništa da promenimo. Ili on s vama na Kosovo, kakav je njegov odnos prema tome? Ide. Mi smo, znate šta, mi smo sve vreme i pored najtežih, tad kad smo napustili, posle 10-15 dana kad smo sahranili supruga, mi smo došli ovde. Posle toga ja sam išla, pa možda na mjesec dana za stvari, za ovo, on je išao kad su zadušnice, dan mrtvih, pa i on je išao, idemo... Svake godine, dok je bio manji, pa imao je više slobodnog vremena, dok je bio u vrtiću, onda smo, mislim, 4-5 puta godišnje išli. Odemo i na grob, negovanom, i ovako, on voli da ode na Kosovo. Voli, valjda, tamo je rođen, tamo mu je, gde je čovjek rođen, tamo mu je najlepše. Pa kako god uslovi bili, to je najlepše. Tako da idemo svake godine, provedemo, celo leto provedemo tamo. Lepo nam je, imamo malo, nekoliko dana, kad budem ja var za sebe, kad stignem, prisjećam se nekih događaja, ali trudim se da preovlada ono dobro u meni i sećam, neću da razmišljam o tim stvarima. Ko šta je radio, nek on misli, nek preispita svoju savest. Jer nije lako neko nečiji život uništiti. Nije lako. E sad, kako oni razmišljaju, ja stvarno ne znam. Ja samo znam da ja nikog ne mrzim i to... Tu osobu koja je se ponela tako loše prema meni i ti ljudi koji su učinili zlo i koji su uništili život mojem mužu i mom ujaku, nek oni preispitaju sebe i svoju savest. A ja
nisam tu nikom da sudim. Postoje sudovi, ako rade i da li će da rade, valjda će jednom krenuti da rade, da se to reši. Kako god, njihove živote ne možemo da vratimo, ali trebalo bi istina da se sazna, a saznaće se nikad, nijedna tajna nije ostala sakrivena. A ovo je cela Kamenička opština, 74 sela ima Kamenička opština, pa to svi znaju. A masa ljudi je to su svi videli, svi su čuli, mnogi su bili prisutni, pa i ti prisutni koji su bili, i oni nek preispitaju malo svoju savest. Jer skrivati zločin, to je nešto mnogo teško, bar ja tako mislim sad. Svako nek radi kako zna i ume i kako misli da treba. Ja nastavljam svoj život onako kako moram. Odem dole, budem. Sretnem neke svoje drugove, prijatelje, školske drugove. I Srbe, i Albance. Koji su ljudi normalni. Mislim, imaju normalna shvatanja, široka shvatanja, kulturu, ja se sa njima normalno ispričam. A ko ima neko drugo shvatanje, on neće ni dobar dan da kaže. Šta? Ne znam. Vidjet ćemo, vreme će da pokaže šta je bilo. Bilo je, šta će biti, vidjet ćemo. Moj život je imao tu nesreću da tako prođem, a nisam nije jedina, to me teši. Mnoge porodice s jedne i s druge strane su prošle teške, neke čak su možda prošle i gore, neke i nisu, ali žao mi je svih mladih života što su tako izgubili život, naročito civila. Jer drugo je kad je neko vojnik pa uzme pušku, bori se, ili će neko nekog ubiti ili će se spasiti. A civil šta može? Ništa. Kad se nađe u pogrešno vreme, na pogrešnom mestu, ja bar tako mislim da su se našli u pogrešno vreme, na pogrešnom mestu, da su imali tu nesreću da se nađu sa nekim lošim ljudima, da na takav tragičan način izgube život, nisu zaslužili, ali to je tako, istina je takva. Šta mogu reći? Valjda će se ljudi opametiti, pa neće više zagovarati rat. Da mogu bar neke generacije da prođu bez rata, da normalno žive, da deca imaju roditelje, da se školuju, da imaju bolje uslove za život. Ali političari rade svoj posao, mi obični ljudi stradamo i tako. Da rat nikom dobro nije doneo, jedino možda ratnim profiterima njima, ako je doneo dobro, nama, običnim ljudima, ništa. Ne znam šta bi vam sad u ovom momentu rekla. Ako je to sve što ste htjeli, nemate nikakvu obavezu da... Pa ja sam u najkraćim crtama, ono baš što sam se u ovom momentu usetila, to rekla. Možda ima i mnogo lepih stvari koja bi mogla da vam pričam, ali sad emocije su prevladale i sećanja i lepa i tužna i sve to na mene ostavilo dubok trag. Šta sam se ja setila u ovom momentu, ja sam to vama ispričala, a možda neke događaje koje su važne i bitne u ovom momentu nisam mogla da se setim da vam ispričam. Možda će biti neke druge prilike. Hvala vam i što ste i ovo omogućili da podelim svoju životnu priču. Vama hvala što ste podijelili. Hvala, sve najbolje vam želim. Hvala također.